Pozdrav svima. Evo da vam se javim i u ovom formatu, ne samo putem newslettera i tekstovima. Danas sam imao jedan vrlo interesantan dan, nekoliko mentorskih jedan na jedan Zoom sastanaka sa polaznicima mog mentorskog programa i bilo je jako interesantnih zaključaka koje želim da sada podelim sa vama. Glavna tema je zarada od pisanja sadržaja i generalno sve što se tiče content marketinga, time se trenutno najviše bavim. Prošli smo neke 4 nedelje i bacili smo primarno fokus na istraživanje ključnih reči, na SEO optimizaciju, na osnovne SEO postavke i tako dalje. I sad jedan jako interesantan detalj koji se tu dešava je da sam ja već od neke druge nedelje uključio priču o ChatGPT-u. Mislim da je to za neke bilo iznenađenje, za neke nije. I glavna polemika koja se tu, da kažem, desila i koja generalno postoji kod ljudi oko ChatGPT-a je da li će sve postati ChatGPT u smislu da li će Google pretrage i ono što je neka osnova content marketinga i ono odakle stiže najveći broj poseta kada stvarate i pišete sadržaj za web, da li će to nestati i da li će zapravo sve biti ChatGPT, da li ćemo sve informacije konzumirati kroz ChatGPT. Mislim da smo jako daleko od tog trenutka, ali ono što je ključno za ChatGPT trenutno je da nam puno može pomoći upravo u mnogim sferama života, ali posebno u content marketingu i pisanju sadržaja. Znam da su neki očekivali da će sad biti ono, damo komandu u ChatGPT-u, napravi nam neki tekst i mi taj tekst copy-pastujemo i objavimo na blog, sajt, kako god. Ne, znači uopšte ne mislim na to, niti to smete da radite, to nikako nije dobro, ali ChatGPT zapravo je idealan, fantastičan da analizira ono što ste vi već pripremili. Recimo na mentorskom programu dosta pričamo o zaradi od pisanja u niši o putovanjima, pisanju travel blogova i tako dalje. I upravo malo pre sam sa Danielom, jednom od polaznica, pričao o tome kako mi kroz ChatGPT možemo zapravo da tekst koji smo napisali, naše lično iskustvo sa neke destinacije, kako mi zapravo kroz ChatGPT možemo taj tekst da usavršimo, da ChatGPT prepozna šta tu nama nedostaje ili da recimo copy-pastujemo tekst konkurencije koja je pisala neki sličan tekst i zatražimo informaciju ChatGPT-a šta tu nedostaje da tekst bude bolji, pa to što je bolje da ugradimo u sopstveni tekst. Tako da mogućnosti ChatGPT-a su ogromne. ChatGPT razume osnovne SEO postavke tekstova i mi zapravo pisanje možemo da prilagodimo u saradnji sa ChatGPT-em Google-u i to je taj win-win koji trenutno postoji. Tako da u fazi smo da je ChatGPT primarno jedan od naših glavnih alata mnogo više koristan nego što bi mogo da nam odmogne i da nam oduzme ne znam kakvu posetu na sajtu, blogu ili bilo kakvom web projektu koji pokrećete. To sam hteo samo na kratko da podelim sa vama. Znam da do sada se vama nisam javljao na ovaj način i želim da u buduće to promenim i da čujete neka moja razmišljanja i stvari na kojima radim. Tako da samo bih tu da zaključim, naravno nije mentorski program kompletan samo o ChatGPT-u, ali nam jeste alat, pomaže nam puno, tu je još nekih alata koji nam pomažu i u istraživanju ključnih reči i oko nekih sugestija za pisanje i tako dalje. I ono što mi je tu još interesantno, to sam vam slao na newsletteru u prošle nedelje zapravo, taj moment kada ljudi pitaju da li je uopšte pokretanje web sajtova danas svrsishodno, da li ima poente pokretati web sajt
I upravo tu leži ono pitanje da li nešto googlate. Ako googlate, onda i tekako ima smisla stvarati sadržaj za web, pisati za web. Mislim da rast broja pretraga na Google koji postoji je i dokaz i pokazatelj da pisanje za web ima smisla. Kada pišete na pravi način, kada stvarate tekst i sadržaj na pravi način, temeljno uz neko osnovno poznavanje SEO optimizacije. SEO optimizacija nije bauk, bitno je da znate neke osnovne elemente. Vi uz dobro istraživanje i dobre SEO postavke i korišćenjem jednostavnih alata za izradu web sajtova kao što je WordPress recimo, ne mislim na AI alate i na nešto što će samo pufu da vam stvori web sajt i da vi već nešto imate, nego upravo mislim na WordPress koji je fantastičan i koji ima mnogo dobre postavke za bilo kakve online projekte i za pokretanje web sajtova. Smatram da i dan danas i tekako možete pokretati sopstvene web sajtove, blogove, zarađivati od pisanja aktivno, poluaktivno, pasivno, kroz razne metode ili da prosto sve ove alate primenite, da posao kojim se trenutno bavite dobije još jednu dimenziju. Samo je to još jedan mali dodatak. Znam da je mnogo ljudi danas vezano i veruje najviše, da kažem, u marketing kroz Instagram i TikTok i to je apsolutno ok, to ima svoje prednosti, ali imati sopstveni web sajt i pisati ima neke dodatne vrednosti. Eto, to sam samo htio da podelim sa vama. Hvala vam puno na izdvojenom vremenu. Nije bilo ništa toliko opširno, ali se nadam da je bilo korisno da podelim sa vama neka razmišljanja i da možda vam malo promenim način razmišljanja ili vam zadam temu u kojoj ćete da razmišljate ove noći ili nekog drugog dana. I eto, toliko od mene za ovaj put. Hvala vam puno i čitamo se i gledamo se, nadam se, u ovom formatu i češće. Ako vam je ovo interesantno, slobodno mi odgovorite na ovaj video i bit će mi drago da čujem i vaše razmišljenje i utiske. Hvala vam puno. Ćao.